Prijatelj emisije Zeleni Smaj, čaj za mršavljenje. U večerašnjoj emisiji gledat ćete. Upoznat ćemo 19-godišnjakinju lepoticu iz Bele crkve. Volim muškarce visoke, žgoljave, ne volim one. I molera iz Priboja istih godina. Sam plaćaš kiriju? Da. Sam kuvaš, da. Sam uključuješ mašinu. Da. Ispunili smo im želje. A da li će se dopasti jedno drugome? Nisi stvarao svoju sudbinu, nisi stvarao svoje aspekte, ništa se ne dešava u životu i to moramo da menjamo. Dobrodošli u novu epizodu vaše omiljene ljubavne emisije Brak na neviđeno. Danas imamo jednu mladu zavodnicu iz Bele crkve. Kako kaže, svi su u nju zaljubljeni i šarmantnog molera koji ima čudno iskušenje, a to je seks. Ja vraćam se i vraćam se... Upoznat ćemo prvo večerašnju mladu. Ćao, ja sam Nina, dolazim iz Bele crkve, imam 19 godina, bavim se sportom. Volim da sviram gitaru, čitam knjige i volim da vozim rolere. Ne radim ništa trenutno. Spavam po ceo dan i ležim jer mi se jednostavno može u životu. Roditelji su mi se razveli kad sam bila jako mala. S očkom se super slažem, majka mi je super, savremeni su ljudi. Bila sam u vezi 2 godine. Ta veza mi je bila... katastrofa, bio je jako ljubomoran, kreten bukvalno i veza na daljinu nikako ne ide. Volim muškarce visoke, žgoljave, ne volim one. I mnogo mi je bitno kod muškarca da voli da se zezi i da je opušten. Zaljubljivala sam se već na prvi pogled i očekujem večeras da se zaljubim na prvi pogled. Baš takvog žgoljavog smo i pronašli. Upoznajte mladoženju. Ćao svima, ja sam Nikola Matović, dolazim iz Nove Varoši, imam 19 godina. Bavim se molerajom već 5 godina. U svojim ljubavima sam mnogo propatio. Najviše sam ja koji je bio tu najvernik. Druge devojke to nije interesovalo, više su htjele da odu kod drugoga. Od devojke tražim da je vrlo iskrena, da mogu da joj verujem, da me neće prevariti, da nije možda spavala s nekim pa opet da me prevari. Prijavio sam se zato što sam želeo da upoznam svoju srodnu dušu, da ne budem sam i misleći u ovoj emisiji da upoznam neku ko će mi iskreno voliti. Mladu smo prvo poveli u zubarsku ordinaciju Cvejanović. Dobar dan. Da li ste primetili, puna soba plavuša? Puna soba, puna ordinacija. Puna ordinacija. Izvoli. U maloj sobi baza... Koga si nam danas dovela? Lepu Nikolinu iz Bele crkve, ima 19 godina. Zove se kao moja ćerka. Eto. Imaš najlepše ime na svetu. Tako da, ne znam zašto je došla mlada, luda. Da zinem. Da zinem. Ajde, da vidim. Otvori. Opa, lepo. Opa, lepo. Stvarno lepo. Daj da vidim. Čak, vidiš kako ti pomažem, kako lepo. E, hvala. Hvala, Mico. Samo stani s ove strane da mi asistiraš još. Da. Može, hvala. Viš tako je. Kako pa da, mogla bi. Imamo ovdje neke bočne karječiće, ali možda da je očistim malo zubiće, super je. Stvarno su ti lepi i beli i super si. Mlada devojka. Jeste. Mnogo su ti lepi zubiće, možda da ih očistimo samo malo i to je to. Može? Super, isperi. Bila si super. Sada imaš lepe glatke. Aha. Lepe, glatke, čiste zubi, možeš da se ljubiš. Možeš odmah da se ljubiš, da. Želim ti svu sreću, da se udaš, da imaš puno dece. Vidimo se. Devojki, ćao. A onda smo krenuli sa daljim pripremama u salonu venčanica Dar. Nismo mi.
kakva si mala i slatka. Stani tu. Znači, imaš vrlo zanimljivo prezime Manescu. Je li tako? Da. Sam lepo izgovorila. Jesi. Čije je to? Odakle si porekla? To je od tate prezime, rumunsko prezime. A, ti si Rumunka. Da. A, pa super. Reci mi, da li tata zna da si došla da... Ne znam. Zašto mu nisi rekla? Pa nisam sa njim dugo. Kako nisi sa njim dugo? Pa nisam s njim od malena. Aha, niste u kontaktu? Da, da. Pa kada si ga zadnji put čula, videla? Pa imam možda 3-4 godine, ako ne više. 5-6. A što niste u kontaktu? Pa ne znam. Ne bi baš o tome stvar. Ti neprijatno ili? Da. Je li ima on još dece? Ima. Je li sa njim u kontaktu? Jeste. Samo sa tobom nije? Okej. Okay. Kaži mi, da li je tvoja mama našla posle novog muža, novog tatu za tebe? Jeste, imam očuha. I kako se slažete? Jesmo 5 godina, super, stvarno je super. Je li on uspeo da zameni glavnu figuru? Jeste. Jeste. Da li onda očuh zna da si kod nas? Zna. Danas? Bio je u šoku. A mama? Mama super sve. Mama super, a on kao pravi tata, u šoku, je li tako? Bela crkva, odakle si ti tamo živiš, ja. Je relativno malo mesto. Jeste, jako malo. Kako ti stojiš na ljubavnom planu u toj beloj crkvi? Ili ima frajera tamo za tebe? Slabo. Ne gotivim baš belu crkvu. Šta im fali? Fali im malo pameti u glavi. Si imala neku dugu vezu i da si bila zaljubljena? Pa ne. Ne. Ovo su oni bili ti koji se zaljubi i pate. Svako večer drugi grad, drugo mesto. Sama navikla je zrca zlama često. Lepotica iz pakla čista petica. Nikolina, jesi spremna? Jesam. Ajde. Pa da, pa ne. Ja tačno znam da procenim građu. Ti si sada kao... Kako se, kao minjon neki, kao neka pufnica, kako se zovu oni kolači samo od belanaca, belo ono, puslica. Jer rekao prezle. Prezle su ono... Ne prezle, proja. To nisu kolači. A što je? Pecivo. Ti kao domaćica, jedna velika nula. Da, znaš baš. Na što da spremaš? Znam sve, ali bukvalno sve. Osim proje. Osim proje. Dobro, čorba s pasulj? Da, sve. S obzirom da si mi rekla da se svi momci u tebe zaljubljuju, šta misliš da ih to kod tebe toliko magnetski privlači? Možda to što sam opuštena i pozitivna energija. Mm-hmm. I tako neka ludost moja. Šta je najluđe što si ti uradila u svom životu? Kad ovi iz Bele crkve tebe ogovaraju i kad kažu jao, ma pusti je, brate, ona nije normalna, no šta je uradila? I onda daju primer. Koji je to primer? Pa možda to što partijam svaki dan po 10-20 dana i nemam sna. Svako veče ideš na žurke? Svake veče. I? Ludnica. Gde su te žurke? Kućne žurke. Vršac, Beograd, Novi Sad, Smederevo. I šta se dešava na tim žurkama? Kako što se dešava? Pa ne, to po stanovima, kućama, puštate muziku, da. Drogirate se, pijete. Sve. Grupnjaci. Ne. Redaljke. Ne. Pa šta je to ludo, brate? Pa pijemo, zezamo se. Dobro. Svako je lud na svoj način. Da. Tako i ja. I dobro, i napiješ se, odlepiš. Je li ima ono, brat, neka scena koja je bila? Pa ne znam, uglavnom glupiram, gubim se malo i... A koja je šansa da mi dođemo s njima u malo te žurke kao i malo da partijamo i to? Češ nas vodiš? Hoću, ajde. Hoćeš? Čurka, čurka! Pre zajedničke žurke, mladoženja će se spremiti u butiku Diktat. Bože, koliko si sladak i mršav. Jedva čekam leto da ti ja radimo, da žarimo i palimo po Staroj Pazovi da krećimo plafone. Otkud to da si ti moler? Mislim, kako je došlo do tog zanimanja? Pa sve to počelo onako, igrom slučaja, jedan komšija moj tu. Gledao sam kako on radi, meni to postalo zanimljivo, zavoleo sam taj posao, a pre toga sam bio više vezan za konobarstvo i za računare. Onda sam vidio molera i nekako sam se našao u tome. Koliko dugo radiš kao moler? 3 godine. A imaš 19 godina? Da. A pre toga si radio kao konobar? To je ono bila samo škola, praksa. A škola i praksa, dobro. Ja rekao, kad ti počeo da radiš, svaka čast. I kada si se odvojio od roditelja?
Pa ima već 6 mjeseci, tako otprilike. 6 mjeseci? Da. I kako je bez mame i tate? Pa bolje. Bolje? Šta je bolje? Pa nema vike, nema dreke, nema tih ometanja. Ne zabranjuju mi više da izlazi napolje, pa sad mogu sve ono što sam od veke žele. Ko ti kuva, ko ti pere veš? Sve sam. Sve sam? Sam živiš? Da. Sam plaćaš kiriju? Da. Sam kuvaš? Da. Sam uključuješ mašinu? Da. Ideš na posao? Da. Jel kasniš na posao? Nikad. Redovan sam na posao. I imaš 19 godina? Da. Ne znam kome da će, ja bih zvala tvoje roditelje da im kažem svaka čast. Što bi rekao je ovo, jedan od drugog, tebe svaka žena zaslužuje. Pa ne znam da li te svaka žena zaslužuje. Ne. Ima i toga. Promisli. Mislim da nije tako, samo neke izuzetne. Ne upravo svak. To, da. Nemoj sad sebe da stavljaš u koš sa svakom. Ceni sebe. Kaži mi, kakva su tvoja dosadašnja ljubavna iskustva? Pa, lepo je to bilo. Prošla veza je bila oko negdje 7 mjeseci. Najduža veza je mi trajala do 7 mjeseci. Svaka od jedne veze je najduže trajala po 7 mjeseci. To su bila lepe iskustva. Umem da napravim romantičan izlazak. Da bude... Ajde, opiši mi jedan izlazak. Pa, na primjer, hotel uzme neki apartman ili tako nešto, ima i one kao svijeće, vosak što miriše, stavim na sto, uslikam srce, cvijeće, čašica vina i romanca. Ti kao da imaš 30 i nešto godina. Pa tako razmišljam. Da, baš si zreo. Neko bi rekao dete, ti si sve, samo nisi dete. A zašto su te veze tako kratko trajale? Svaka 7 mjeseci? Pa, znate kako, više su smatrali da sam ja nekako kao ljubomoran, što one imaju drugarica, ja ovako, onako. Pa su me ostavljali više zato što sam morao da radim. I nisam imao vremena da se posvetim. Mislim, posle posla uvijek imam određeno vrijeme, od 5 sati pa do 11 možemo se pričati, da se družimo, nije problem. Ali tokom dana to njima smeta što ja sa njima ne pričam. Znači ti po ceo dan radiš? Da, od 7 do 5. Od 5 sam slobodan i od tada već... Njima nije dovoljno od 5 do 11 da vi izađete, prošetate, pijete piće, sedite? Ne, njima je najviše ceo dan da budu sa mnom. U prijavi si naveo da ti je najveće iskušenje seks. Da. Pa malo mi to pojasni. Pa nema tu šta mnogo se pojasni. To hoćeš da mi kažeš, na primjer, ona devojka nije bila blizu, je li tako? A ti ne možeš da. Bez te rabote i onda... Da, naravno. Je li to? Da. Znaš da imaš ruke? Da. Da, okej. Okay. Vladanka, možete da pristupite. Evo, delo je spremno. Mladi Nikola, samo da čestitam i da ti poželim sreću. Nakon burmi obuće, mladenci stižu u hotel Majdan na finalne pripreme. Mladence će posjetiti numerolog Stepan. Imetica nas uptena četvorka koja nosi malo teže karmičke čvorove i kodove kroz datum rođenja, što znači ćeš u životu dobijati sve kazne nego tvoji vršnjaci i vršnjakinje. Drago mi je što se vidimo danas ovdje, što si se odlučila ovaj korak da se udaš, ali mene interesuje šta je tvoja želja po pitanju uopšte braka i po pitanju koje su tvoje očekivanja da se oko mlada udaš? To potreba za figurom, potreba da u odnosu muškom figurom, potreba za pripadanjem ili želiš da ostvariš kao žena, kao majka, kraljica i tako dalje? Pa ne, jednostavno želim da prođem ovo iskustvo i hoću malo da se zezam i da osjetim i to ludilo. A zašto si da traži figuru? Zato što je rođena 7.12. i to su obično osobe koje
ili nisu imale dovoljnu prisutnost figura oca kroz djetinjstvo, mm-hmm. ili im fali ta negdje muška ruka, muška figura kroz život ih vodi. I ona, pošto kad imamo taj deficit muške ruke, ona prosto osoba hoće sama da ubrza neka životna iskustva, mm-hmm. da bi stekla, jel? Da. I da A to je stvarno zanimljivo, zato što je nju tata ostavio kada je imala 4 mjeseca. Eto, 4 mjeseca, četvorka numerološki. 11.12.2001. godište. Da. Dobro. Jesi nekad bio kod numerologa, kod astrologa? Bio sam kod psihologa. Dobro, ja sam psiholog. Znači, ovo ti je sad već poznato. Dobro. Što si bio kod psihologa? Pravio sam neke probleme, ništa specijalno. Kakve probleme? To mi ništa nisi pričao. Pa bio sam malo nestašan u školi. Dobro, šta si radio? A, tuku se sa dečacima. Iza leđa im pričao da sam gej, da sam peder i tako to. Aha. I sad si došao svima da im pokažeš da ćeš da se oženiš i da si sredi 100%. Normalno. No, pa ja kad sam išla u školu, uopšte nismo išli kod psihologa za te stvari. Kad ti pričao si gej, dođeš i oženiš se u brak. Da, okay. I napraviš decu odmah. Da, i poslije nećemo odmah. Samo moram da skrenem pažnju, ja ovdje vidim ovu svesku, vi ne vidite. Pogledaj, 11 i 7. 11 minus 7, četvorka. Dobro. Pa opet četvorka. Ali ja sam rekao, su oni karmički ovaj povezani današnji dan. Da. Koliko dugo piješ? Pol 17. godine. Ali slabo je ako pijem, ali kad pijem, pijem. Muški. Do kraja? Muški. Pa kako, muški. Rekla si mi svako večer? Pa muški pijem. Skoro, po neki put. Dobro, u njenom kratkom životu zadnje 2 godine, znači da. 20% života. Četvorka donosi poroke. Tako da se savjetuju da ne piješ, da ne bi kasnije otišao, da ne bi popustili mehanizme, da ne bi otišao možda kasnije. Ti imaš aspekt i promiskuiteta. Cela tvoja generacija je sklona promiskuitetu. Da mijenjate partnere, da imate više brakova, od svakog muža po jedno dijete i tako dalje. Znači, ne pričam lično o tebi, nego o cele tvoje generacije. Me razumiš? I generalno jeste poročna generacija, je poročna i promiskuitetna, volite da probate i svuda se šunjate i tu može bude sklonosti ka alkoholizmu i ka drogi i ka... Volimo tako malo. Da egzibicionišete, jel? Pa dobro, te silne svestranosti da ne odete u neku nastranost, ne daj Bože, jel? Da. Ono, poslije zapadnemo u neke faze ludila, viđamo duhove, demone i ostalo, pa imamo malo i depresiju i tako dalje. Znači, to mora jako se voditi računa. Rođen si pod jednim specifičnim brojem 8 numerološki. Taj broj 8 kaže ti možeš sve. Ti možeš šta god hoćeš u životu, samo možeš se opustiš, ti imaš strahova puno. Ne. Strahova da realizuješ, da ostvariš svoje želje. To da. Samo da završim činjenicu do kraja. Znači, ti sve možeš kad hoćeš, ali možeš se razrešiš nekih posvesnih, dubokih blokada, strahova koje si povukao. Eto, to možda su te blokade vezane za školovanje, kad su te drugi dečaci gurkali, vikali, ali što je dobro u svemu tome? Što si umeo da se zauzmeš za sebe, da se odbraniš. I tu si onda postavio svoje garde, svoje mjesto, svoju ulogu u celom tom nivou obrazovanja koje si morao da prođeš, tako? Da. Socijalizacija s drugom decom. Vidiš, na današnji dan, kad se odlučio da se oženiš, brak na neviđenom, kaže, probio si led. Znači, bit će drugi brak. Vidim se, osmica je param broj. Znači, bit će drugi brak i treći brak. Polako. Znači, definitivno nisi gej. ne daj poši. Da. Njoj po numerologiji stoji stariji muškarac. Odnosno, savjetuje se i pojavi se tebi stariji muškarac koji će te uhvatiti za ruku i reći će Nina, dosta je, ćeš da budeš pored mene, bit ćeš uz mene i radit ćemo sve u životu zajedno. Čuvaj se, tvoji aspekti su rizični, kritični, moraš biti oprezna, možeš se voditi intuicijom koju uopšte ne slušaš. Školovanje mora se nastaviti ako si prekinula, pošto ne znam da studiraš nešto ili ne, ali savjetuje se da nastaviš sa nekim vidom školovanja, obrazovanja, jer ovo za sad ne valja. Praznina, horoskop ti ne funkcioniše, monotonija teška, praznina, prazni su ti aspekti, u životu se ništa ne dešava, sve ovo prolazno, sve ovo džabe, vrtiš se u nekom začaranom krugu iz kog nema izlaska, nisi ostvarila svoju sudbinu, nisi ostvarila svoje aspekte, ništa ti se ne dešava u životu i to moramo da mijenjamo. Ako ovako nastavi, samo će da traži negdje mirnu luku od muškarca do muškarca i to ne vodi nikuda i ničemu i samo će strelja u propast. Bolje da kažem surovo kako jeste, iskreno, istinito, nego da posu negdje... Da, možda to osvesti. Da, da ostane kao lisa u zemlji čuda. Čime se baviš? Profesionalni muler. Eto, vidiš, muler. Ja sam ga već angažovala. Majstor, znači mora se da bude pod konac, vodi računa o svemu, popravlja stvari. Tako da će i svoj život onda popravi do maksimuma, ali treba partnerka koja će prosto imati sluha za tebe.
ti si neko ko voli sklad, voli mir, voli tišinu. Ne voliš buku, nisi taj tip koji se ide po kafanama, po klubima da juri. Tebi smeta buka, tebi smeta i troje ljudi kad priča. Čim nema tišine, sve što izbacu tebe iz nekog sklada, iz neke ravnoteže, tebe to remeti, guši i tera ti da odeš odatle. Dolazak matičarke označava da je sve spremno za konačno upoznavanje. Mladoženja se prvi spustio u salu za venčanja. Trema, momci, lep si. Malo manja trema, ali bit će da okej. Okay. Ti si rekao da voliš luckaste devojke. Da. Pa šta to znači? Znači, jer napisao sam da budu malo luđe. Aha, luđe, okej. Okay. U stvari tebe najbolje opisuje ona čuvena pesma Luckasta si ti, takav sam i ja. Da, zato sam te duša zavoleo ja. Jao, da li ćeš možda da mi otpevaš to? Ne baš. A zašto? Čini mi se da lepo pevaš. Ne bi baš rekao, ali probao bi. Ajde, probaj. Luckasta si ti, takav sam ja, zato sam te dušo zavoleo ja. Ti odlično pevaš. Jel pevaš kad molerišeš? Da. Odlično. Ali svoje pesme. Svoje? Da, pišem pesme. Ajde, otpevaj mi neku tvoju. Molio sam jednu damu za ljubav njenu, pitao sam prolaznike gdje je ona sada, gledao sam u oči njene, dopade mi se, volim je sada najviše. Moja majka mori suze gorke, gdje si sine moj šampione, majko evo me sada ti se ženim, sutra ću i ja da se veselim. To je tvoja pesma? Moja pesma. Ovo je bilo fenomenalno. A ko komponuje? Ja. Ti sve? Da. Moje matrice, moje pesme, sve moje. Ma da imaš malo glas i za pevanje u crkvi. Znaš, oni popovi. Da. A, Bože, pomođi. Hoćete tržite to? Možda. Hoću! Uskliknimo s ljubavlju, svetitelju Savi, prema svome pastiru, svetiteljskoj glavi. Vratio si me u osnovnu školu. Idem po mladu. A sada ćemo spremiti i mladu za skorašnji susret. Moja, stani ovde. Kume, čao. Ćao. Kakva seksi te to važa. Stani ovde pored mene. E, tako da se vidi. Da li je to jedina tetovaža koju imaš? Nije, pa dobro. Je li imaš i na intimnim zonama? Ne, pošto mlada ima, pa rekao, to je sad mlada. Ali imam isto tetovažu. Stvarno? Da. Koju? Pa tu, što on ima na vratu, imam na zadnjicu. Ti voliš da te ljube u dupe? Ne. Ne. Ali može ko hoće. Da, ali ne volim. Ali može, dobro. Dobrovoljno. Jesi se opustila? Jesam. Jel pomogao onaj alkohol koji smo doneli? Sad si u elementu, sad si u svom prirodnom stanju. Kakva je tvoja kuma kao devojka za vezu i udaju? Ćuti, nemoj da ga gledaš, gledaj mene. Nemoj da ti ona daje signale. E, to je jako mali problem. Šta je problem u njenim vezama? Ajde, pričaj. Pričaj, bre, sad je se popisala, može. Ajde. Da, dala je signal, može. Samo pa je što priča. Ne smijem da pričam. Bolje da ćuti. Nestrpljenje raste. A da li će se ovo dvoje 19-godišnjaka spojiti u zajednicu? Saznaćemo u nastavku emisije Brak na neviđeno. U prvom delu emisije gledali ste: volim muškarce visoke, žgoljave. Ne volim one. Sam plaćaš kiriju? Da. Sam kuvaš? Da. Sam uključuješ mašinu? Da. Nisi stvarao svoju sudbinu, nisi stvarao svoje aspekte, ništa se ne dešava u životu i to moramo da menjamo. A sada je vreme da mlada zakorači u salu i da saznamo da li će se dogoditi ljubav na prvi pogled. Kucnuo je čas. Ćao.
Ćao, Nina. Đole, Nikola. Nina. Stefan, Đole. Dakle si? Beograd, ti? Bela crkva. Koje si ti godište? 2001. Ti? 2001. Do jaja. Vrh majke. Čime se baviš? Profesionalni sam moler. Super. Radim svaki dan, primanja sam ekstar, živim sam, nema nikog. 7 mjeseci sam od Beograda. Super, lepo. Imam svoj stan, sve ekstra. Do jaja. Ti čime se baviš? Ja sam sportista. Pa vidi se po tebi. A šta treniraš? Pa malo teretana ovo, ono. Ful, ja svaki dan imam teretanu na gradilištu. E, treniraš puno? Pa treniram. Poslije posla idem na trening. I ja sam isto u teretani. Super. Pomalo vežbam, eto, da ne ispadnem iz forme. Kad sam prvi put vidjela Mladoženju, skontala sam da je dosta povučen i stidljiv jako. A šta kumovi kažu? Što ćutite, šta vam je? Dobar momak, mangup na babu. A ti kume, šta kažeš? To nije loš. Ti se sviđa? Djelo je kao pošten momak. Pa će ti da... Eto ti. Hoće kum. Šemu s tobom. Neka. Pa vidiš da se nudi šta hoćeš. A, ne. Eto kume, jebi ga, nemaš sreće, šta da ti kažem. Drugi put. Drugi više sreće drugi put, šta ti kažem. Čime se ti baviš slobodno vrijeme, izlaziš li u grad? Da, ludujem, svaki dan. Volim adrenalin. Piješ? Pa, pijem. Dobro, okej. Okay. Ja ću da pijem, ti me trezni. Može. Pa ja te dogovorim. Deluje mi kao onako cool devojka. Više je svoja, voli neki život gdje može samo da bleji, da nema neku vezu preteranu. I koliko djece bi volio da imaš? Meni je sve jedno. Aj 10 za mali futbol, onako. Da. Može? Može. Dogovorim. Reci mi, koliko bi ti volila djece? Pa jedno 5, najmanje, onako. A može i 10. Za futbol? Za futbol, taman, onako. Mali ili velik, sve jedno. Neki dan bude košarkaš, ne mora biti futbaler. Ne, futbaler. Na koga navijaš? Za Partizan. Ti? Isto. Do jaja. Kakav stajnog voliš da nosiš? Volim da nosim ovako patike, farmerke i belu košulju. Ali nije prava košulja, nego ovako ima. Kobajage? Da. Kobajage košulja. Toliko ste slatki i simpatični, toliko nepovezani u tim vašim pričama, da ste nam baš... Nalazimo se to negde. Ali bitno je da se vi razumete. Da, to je najbitnije. Samo jedan moment možda nisam razumela. Tebi se, kume, dopada Mladoženja. Da. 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 Kume, šalaj me, brate. Aj, kume, šalaj na stranu, brate, mislim, stvarno. To je tvoj tip muškarca. Da, dobro. Pa dobro, ali dečko ne odgovara na tvoje ljubavne pozive, tako da... Ostaću u krugu familije. Da. Nikolina, kako ti se sviđa Delija? Misliš grobar? Grobar. Grobar. Pa dobro, je to više onako kao Delija Srbenda. Nešto mi ne ide uz... Delija momak u najbolje doba. Da. Želeo je ženu, želeo je dom. Malo te ne čujem, ali... Aj pevajte nešto, znate da pevate? Ja samo znam kao pop. Ajde nešto, bilo šta, za moju dušu. Nemoj, nemoj. Ajde, ajde, za mene. Ajde, kume, evo, ajde, kume. Pevajte. Popovski. Da, ajde. Gospodi pomiluj, gospodi pomiluj, gospodi pomiluj, pomiluj gospode, sada vijekova vijekova, amin. Inače, da, zaboravio sam ti kažem, ja sam tekstopisac, pišem pesme, moje su, ono, pravi matrice i sve to. No jaja. Svake nedelje nova pesma. Pišem ja pesme, ali ljubavne samo. Pa ja samo ljubavne. Tako da ako budeš htio, mogu ti napišem jednu ljubavnu pesmu. Ja samo tužne ljubavne pesme, zato što je moj tužan život. A u što? Pa fazom zato što roditelji su tri lepe, da mi izvineš. A ja sam sam ovdje i... Pa bar uživaš da te brinu. Uživam, to ti joj kažem. Nema ko da mi zocam u glavu. Pa bukvalno. Sa Mladoženjem u razgovoru mi se svidjelo to što je romantičan. Iako ja nisam romantična. Brižan je, nežan je, pažljiv je. I dosta stvari volimo. Svašta smo imali, ali do sada ovo crkvenu, ovu atmosferu, ne. Ti si viđen za pop. Znam i da glumim. Pa hajde nešto da nam odglumiš. Pa da li ste ikada možda gledali Mr. Bean-a? Pa naravno. Jesmo, svi smo to gledali. Hello, my name is Mr. Bean. Mr. Bean.
Do you see my best friend Teddy? Teddy, where are you? Onda znam i ove onog čekićara iz Štrumfova. Ajde. Zdravo, ja sam čekićar! Poslao me veliki Štrumf! Ti imaš mnoge talente. Imaš ti neki talent, osim da piješ? To mi se sviđa što... Pa volim da crtam. Super, lepo. Znam od male figurice da napravim nešto veće. I znam tako svašta nešto. S obzirom da je tvoj potencijalni muž naveo da je njegovo veliko iskušenje seks, a da ti imaš tetovaže na intimnim delovima, pa me zanima kako ti tu barataš? Da li ti ističeš te svoje atribute? Pitaj njega. Pa ne, jesi uspešna? Jesi zavodljiva u tom? Pa šta ima moja tetovaža veze s tim? Pa valjda kad se dole tetoviraš, valjda to malo promovišeš. Pa ne znam, to možda to moraš stvarno muškarce da pitaš. Meni to ono nije bukvalno ništa, ne znači mi ništa. Pa što si se tu tetovirala? Mladost, ludost. A mladost, ludost. A još si mlada, sveže punoletna. Jel smeju uopšte maloletna lica da se tetoviraju? Sme. Smeju? Da, smeju. Vidi njega, smeju. Ali imaš ti tetovaže? Ne. Nigde. Ili ti se to dopada ili ne dopada? To mi se vrlo dopada, nikako da uhvatim vremena da se istetovira. Aha, sad će ono. A žele bi ovdje ovako na ramenu da se istetovira. Šta? Ja ću da ti to nešto. Može. Šta da istetoviraš? Pa nešto, bilo šta, ne znam. A bilo šta, da. Samo onako da ima. Kakav je tvoj utisak kada si je video? Jel ti se dopada? Da. Ako kroz priču? Da, već kroz priču, da. I malo je luckasta. Da. Ili vrcava, ali to taj tip koji si želeo? To je taj tip što sam od uvijek želeo. I još pije, to je meni vrh. Pa da li ona baš pije? O, dobro, nema veze. Sešćemo zajedno ćemo piti. Napravi me milica odkusa. Malo. Malo, dovoljno. Dovoljno. I da, inače sam, znam, kad dođem s posla, odličan sam kuvar, pedanta na poslu, itd., itd. I u kući je pedantan. Tako da. To mi se sviđa. Sam ali sad ispada da ti... Tako da svako jutro te može očekivati doručak u krevetu. Meni se čini kao da će onda se uda, ne ti. Što da ne? Pa dobro, vrlo lepo kada muškarac... Da. Mlada mi je izvao... Nije papučar. Nije to minus. To je plus. Ne, to je veliki plus. Uredan, pedantan, kuva, nežan, romantičan. Da, umijem da napravi romancu što se tiče toga. A ja baš nisam romantičan. Pa dobro, nekad... Dobro, meni to ne pravi problem. Samo da se mi slažemo. Kakav je tvoj utisak, kume? Je li mlada za njega? Ovako, vidim da je patrijarhalno ovako domaćica, ali rekao bi da je opasna kad popije, mogla bi da ga bije. A on je samo onako nežan, inače... Da li su ga tukle devojke? Nikad. Ne daj Bože. Nisu ti tukle. Dobro, dobro. Vidim da je on zabrinut. Ne, nisu me nikad devojke tukle. Što se tiče mojih veza, moje veze su se uvijek zasnivale da budu nežne i saosećajne prema devojci. Nikad nisam bio grup predan prema devojci. Uvijek sam doručak u krevetu. Ma one tebe da li su šamarale malo? Ne, nikad. Zato što sam uvijek pripremio lepe večere, doručak u krevetu, romansa. Samo preventivno. A da li si tebi neka ono, odrešila ruka pa si udarila dečka? Pa... Bilo je, dobro, jasno. Ali ne zlonamerno. Nikad mi nismo tukle zlonamerno, da. Samo preventivno. Samo da preventivno. Nasilje nikako. Nikako. Nad muškarcima, ne. Da. Tačno. Osim što ti se dopada mladoženja, kako se on tebi dopada za nju? Jel on ulazi u njen izbor? Da, vidi se da je onako malo šamaren, ali u pozitivnom smislu. Jel bi mogli njih dvoje da kliknu i da funkcionišu? Ja mislim da da. Prelazimo na venčanje. Ljilja se smirila. Smejala se i sad ćemo da se uozbiljimo. Dragi naši mladenci, dragi kumovi, dobro nam došli. Danas smo se ovde okupili da bismo prisustvovali svečanom činu zaključenja braka između Nikole Matovića i Nikoline Manescu. Moja je dužnost da vas prethodno upozorim i da vam postavim sledeće pitanje. Da li za zaključenje braka postoje neke zakonske smetnje ili zabrane, to jest da li ste u srodstvu ili pod zabranom koja bi sprečila zaključenje ovog braka? Ne.
Da li vi kumovi tvrdite da se pred nama nalaze Nikola Matović i Nikolina Manescu koji su podneli prijavu za zaključenje ovog braka? Za sada samo za kuma mogu da garantujem sve. Da. Brak je zakonom uređena zajednica života žene i muškarca. Ali brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Budite ljubomorni, ali ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga i branite od svih iskušenja. Smatrajte ga dragocenim za svoju sudbinu i sreću. Da li vi, Nikola, pristajete da stupite u brak sa Nikolinom? Da. Hvala. Da li vi, Nikolina, pristajete da stupite u brak sa Nikolom? Ne. Ne? Ne. U redu. Obzirom da nisu ispunjeni uslovi, zaključenje braka se otkazuje. Hvala. Pa zašto, Nikolina? Pa okej, okay, sve full, ali mlada sam za udaju. Šta? Mlada sam za udaju. Pa to si znala i danas pre nego što si došla. Pa jesam, došla sam zbog zabave. Uh-huh. I? Jesi se lepo zabavila? Jesam. I to je to? To je to. Ti uopšte nisi htjela da se udaš? Ne. Znači, ti si tokom celog dana znala da će odgovor biti ne? Mislio sam da će kuma da kaže da, zašto je lik sasvim normalan, voli da se zajezva, da društvenje i to. A da li si možda uzela u obzir da osoba pored tebe ili preko puta tebe je stvarno došla sa namerom da nađe partnera, ljubav svog života i da ti tvojim ponašanjem i tvojom nekom odlukom možeš tu osobu da povrediš ili da dovedeš u zabludu ili kako god. Jesam, ali sa 19-20 godina ne može da se oženi. Ne može da se oženi? Mlad je. A što ti govoriš da on ne može da se oženi? Pa ima 19 godina, mlad je. Pa mislim da ti možeš da govoriš samo u svoje ime, ne možeš pa, u njegovo, da. Okay. Ljudi se žene i sa 16, 17, 18. Pa ljudi. Aha, on, misliš da nije čovek? Ne, nisam to rekla. Nego? Ne, dečko je stvarno na mesto. Uh-huh. Samo što ja to ne želim da se udam. Pa iskreno mislim da je Nikola povređen zbog toga što je on stvarno to iskreno rekao i iskreno je mislio to. Ali, nažalost, mlada se nije složila. Nisi htjela da se udaš, došla si da trošiš naše vreme, njegovo vreme. Mislim, ne znam koja je poenta tvog pojavljivanja. Pa samo ako, da, možeš da mi objasniš. Meni je bila poenta samo da nađe srodnu dušu, da ne budem sam. Pa, ali znam, to je... Ne pomaže ni Bog. Kom je danas treba da sprema prijem? Pa vidiš kako je to, na primjer, ružno sa tvoje strane. On traži svoju rodnu dušu i sad je baš razočan i voleo bi da dobije neki korektan odgovor. Ovaj dečko možda neće položiti prijemni, ne daj Bože, ili propustio je jedan dan učenja. A ti, ono, ne znaš da li si pošla, da li si došla, da li si htjela, nisi htjela. Jel si takva generalno u životu? Pa, 50-50. Dečko je na mesto, sladak je, sve super, ali samo što ne želim brak i to je to. Svata mi je u potpunosti, mlada je ovo ono, ali ja sam ovdje došla upoznat srodnu dušu, a ne znam što je ona došla. Ajde da vam dam poklone. S obzirom da ti radiš težak fizički posao, ovaj gel je fantastičan za bolove u telu, znači samo nađi srodnu dušu da te izmasira ili kum, neka on laktom, neće kum. Možda će drugi kum. Inače je američki proizvod u svim bolje snabdevenim apotekama i izvoli ovaj proizvod, ruski Oli Jim, potpuno prirodan proizvod za snižavanje nivoa šećera u krvi. Šta će im to? Pa daj i mami, tati, babi, dedi, daj nekome. Ja tebi izgledam kao da treba snižavam šećer u krvi. I kum ti je gazi venčanicu, ja sam ti gazila. I ti gaziš i baš ti ovaj se ne da. Dermin, švedski serum, za 45 minuta pokazuje prve znake delovanja. I zeleni zmaj, naš najverniji sponsor, da budeš detoksirana. To će kum da pije. Ajde, neka kum pije. Vidim da ti voliš da odlučuješ u tuđe ime i za druge, ali za sebe ne možeš ništa. Pa čak ni da daš odgovor, jel tako? Vidimo se na medenom mesecu.
Ti očekuj posle emitovanja emisije da će da ti se javi 1000 devojaka i da ćeš se ti sigurno oženiti, da li sada ili malo kasnije ili kada ti ona dozvoli. Jer, jel' tako? Ne, kad ona sreće, da... verujte mi. Ne, javit ćeš se ti meni i reći ćeš rešeno sve. Vidimo se na Medenom mesecu. Hvala. Hvala lepo. Ćao. Na Medenom mesecu postoji šansa da se bolje upoznamo i možda nešto bude. Vidjet ćemo. Ja mislim da je moguće se nešto promijeniti, možda bude neka veza i to, ali da se uda, to već je teže, primijetio sam na njoj. Kraj jezera. Nakon neuspešnog venčanja, mladence smo pozvali da provedu nekoliko dana u hotelu Kristal u Pećincima i tako daju jedno drugom još jednu šansu na drugi pogled. Šta se desilo, istražit će naša Milica Kon. Hotel Kristal je stvarno jedan od najboljih hotela gde smo ikad bili. Stvarno ono, full hrana, sve, džakuzi, sve. Sve u top. Što se tiče hrane, stvarno sam zadovoljan. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u selo Ogar. Koji vas našli? I na lokalitet Aksentijevu kućerka. Ovo ovde je najstarija očuvana seoska kuća u Sremu. Aksentijev kućerak po poslednjem vlasniku kuće koji je u njoj živeo, a zvao se Aksentije Stojšić. Ja ću vas sada povesti da vidite kako kuća izgleda iznutra. Izvolite. Hvala vam. Kraj jezera uplakana, maramica bijela ostala. Tepovi ovaj bro! Jedra mu od prata. Vesla mu bez tata, kuda plovi ovaj brod sa tvojim... Ja veslam, a ti ovde gledaš u zaljubljeno u vodu. Okrećite se, lepo stani. Ja vas prebijem, bre. Ja, kraljica specijalnog rezervata prirode Obedska bara. Ima me slušate, bre. Dobro. Si vidio, ja veslam, ti stojiš tu ko tetka neka, da ne kažem šta. Dobro. Ljubav, ljubljenje i seks. Ajmo, tema, broj jedan. Ništa. U čemu je problem? Pa nema hemije, nema ničega tu, drugari smo i tako. Ne sviđa ti se? Ne. Da, smara lik jako, ali nije strašno. Pa ne znam, baš onako sam se maksimalno oko vas potrudila, veslala. Život svoj rizikovala, angažovala ceo ovaj rezervat za vas, angažovala one labudove sa sve porodicom da statiraju i glume i vi mi vratite tako što njemu fali daska u glavi i kao mi nismo zaljubljeni. Pa pazite da ipak nisam uspeo u ljubavnim vezama i nisam baš... A dobro, ti samo kukaš. Pa šta samo... treba da radim nego da kukam kad nemam sreću u životu? Nemaš sreću. Zašto misliš da on nema uporno sreću u životu, u ljubavi? Pa nemam pojma, to on treba da zna. Pa ne, ti kao žena kad njega vidiš... Ne znam, mnogo mračije. Bravo. Mnogo je čutljiv. Tako je, daj, daj da mu pomognemo. Znači, ne, ja mu uporno pomažem, ali ništa. Liko žele, nikom fura neki svoj stil i to je to. Evo je Krilina! Je li vi volite brzu vožnju? U sledećoj sezoni, četvrtoj po redu, kandidati će biti smerni, pristojni, kulturni, nevini. Ja sa novom frizurom, novom kilažom, fina, smerna, kulturna, zakopčana do grla, nova kosa, sve novo. Ali malo sutra, sve će biti luđe i luđe kao i ova vožnja kroz orah! Prijavite se putem Facebooka na stranici Brak na neviđeno, pisanjem poruke u inbox ili nam napišite SMS sa svojim opisom na dole ispisan broj telefona. Prijatelj emisije, Zeleni Zmaj, čaj za mršavljenje.